Česi, Adane. Jesi dobro? Ma vala top, kako ti? Dobro si se, kako ti? Jel te još diraju? Ma, gledaš sigurno, brat, kao. Uzmi cigano. Ojačao sam, brat, ja ću neko igrati. Kako si ti, recimo? Ma, brate, super. Vjerujem mi, samo nisam naspavan. Gledi se, pazi, pazi, polako kako se... Nisam, brate, naspavam, umoran sam. Ali jebi ga, kad sam ovdje, ne mogu se žaliti. Čekaj, ja da me oči nešto samo da se ispričam. Nego, baš mi je drago što te vidim i sa takvom povredom, brate, da se oporaviš tako brzo, stvarno tako čest. Bravo. Čovječe, druga ti je ta zajma. Pa jebi ga, Mićo, a šta ćeš? Šta da kažem? Znam, ali... Moram gurat, jebaj. Ja ti išta kraće nije osno svoj. Sve je super, sve je na mjestu, nego valjda u ovdje ima puno. Devet čarafa, jebomaj. Ovako, nek traje još pola godina, samo da budeš dobro. Ne znam, nemam mišljenje o tebi. Ne mogu ja sad s tobom izaći, biti s tobom dobar, ja ne znam kakav sam s tobom. Razumiješ, pričala si o Aleksi, zbog nje si između ostalog i prekinula i ovo, i ono i dođeš. Ali ja sam zbog Aleks prekinula, ja sam imala pretnje neke vrste, valjda si ti čito vrste. Ali čitao sam svašta, i da te vani varuo pa si mu praštala, pa sad vamo scene. Pa ti, ma svakakve scene, imate i bliskih nekih. Zagrlite on, ti, njeg, pa sjediš, pa halo, šta sam gledao. Znaš ti kad je to bilo? Ali igre na tebe ti, ali nije može nikako to biti, Ana. Bilale, mogu da ti ako se držiš, čekaj, izvin, razumijem, 15 godina ste zajedno. Eno, ja bio s debilom mjesec, dva s Majom, pa nisam bio sav svoj, razumijem. Ali onda meni svak može reći i reći ovo i ono i ono i ono, zato što sam takav bio. Nema što ti nije radio i ti dođeš pa ga češkiš pa ovo pa ono, pa on tebe pita, on tebe pita kako sam ono odglumio, što sam tamo uradio. Gde? Nemoj gdje tamo, ja mislim u sobi da ste sjedili za onim velikim slovom i on ovako čući pored tebe i govoriti kao kako sam ono odglumio, zaboravit ću koja scena, tako Boga mi nešto. Evo, osjetit ću se i reći ti kako. I ti njemu govoriš ko dobro je bilo. Kad je ono uro skočio na njeg, kad se on kao zaletio na njeg, ta situacija, sad sam sjetio. Ko je skočio? Kad se on svađao ono s Urošom kad je bilo, ono i kad je ono krenuo kao na njeg i pitate kako sam tu odglumio. I kako ja sad? Ja ništa ne govorim. Ja još nijem mišljenje što se tog tiče. Čekaj, on mene to pita. Da, i ti govoriš njemu dobro. Čekaj, prvo te... Ima, vidio, gledao ja. Možda me saslušaš, 1-4-6. Ali vidi, Ana, izvini, ne zanimam. Ne zanimam me što imaš 4-6 godina. Ali čekaj, ti ovdje hodaš. Dete, čekaj da ti ovdje. Jesam dijete, ali ne možeš meni pričati, dijete. Ti hodaš njima, tamo svima. I ti stoliko, Ana, izdignuta. Ali ne, govoriš Marku, nemoj me gurnuti, svima dijete, evo meni, sad došao dijete. Ko Marku? Čekaj, Vilele, ja sam totalno pogubljena. Znači, moraš da ju kapiraš da ja nisam dobro i nisam u gledu. Ok, što imaš toliko godina što si starija, ja ću to poštovati i sve. Ali nemoj da si ti sad nešto, ti si prošla svašta, ti ovo, ti ono i tako nešto pričaš. Ja to o tome i ne pričam. Pa pričaš. Sa njim sam prošla i u životu sam prošla. I nek si. Ali jesi sad htjela da čuješ moje mišljenje? Ali ja ti govorim svoje mišljenje. Ali nije povezano šta mi pričaš. Vjeruj mi sve to. Ali ne može biti povezano koliko je... Da. I šta ja i ne možeš ga doći i zagrlit i pričati. A to je bilo pre svega, bilo je prva nedelja. Dobro, ajte i meni samo odgovori ovo. Kad je on tebe pitao kako je to odglumio. A ja ti... ne znam na što ti misliš. Na ko je odglumio? E, jepika. Kad, evo kažem ti, kad je krenuo ono bio na Uroša, on je tebe pitao tad kako se to vani vidjelo i kako je on odglumio to. Razumiješ. On ti, mene da, to pita. U sobi tamo na onom krepu. Pa ne mogu ja sad ovo lagat, tek sam došao. Ja ne mislim da ti lažeš bilo šta, ali ti ne shvataš moje stanje psihe. Ti apsolutno nemaš predstavu u kojoj sam ja kolaps. Razumijem te. Ali kakve veze ima psiha s ti? Ma si lud, bre, čovek, bre. Pa evo, odgovori mi samo ovo. Pa ne znam da je to me uopšte pitao čovek. Ja ne znam što je bilo pre 20 minuta, bre. Vidite, ti si žrtva ispala, pa si ispala. I ne, jesi žrtva. Ne, ne, govorim ti. Ne, ovo nije u redu nikako. Ne, toliko boli dupe što sam ja. Ne, ja ti govorim, ovo od nje. On je najgora osoba. Ma... Ja ću to reći uvijek, ali... Ja ne mogu da zauzmem stav, Bilale, nemam opciju da... Ali moraš zauzeti ovdje stav, ovdje si... Pa kako, brate? Moraš zauzeti stav. A kako? Moraš. A kako kad je... Jel voli sebe, poštuješ u sebi. Kad je radio trening danas, evo, radio je danas trening. Dobro. Od 45 minuta.
da bi meni pokazao kako će da mu se sloši i da na mene ide savest ako se njemu sloši. Jel bi ti bio čovjek da to dopustiš? Ne znam kako da ti objasnim. Evo sedneš sa Zoricom pa ti sve bude jasno. Manipulacija totalna nadamom čoveče. Ne mogu da kažem, ne mogu da progovorim, šta god da kažem. Možeš ti raditi šta hoćeš. Šta, a ko ti ne dozvoljava? Pa on mi ne dozvoljava. Šta će ti uraditi? Šta će mi uraditi? Šta će ti uraditi? Ima obezbeđenje, imaju ljudi, hoće li te upiti? Ljudi ovdje svi ko pičke šute. Prvo njemu. Šta, hoće upiti nekog? Evo ja ću sad doći reći šta, šta imam svoje mišljenje, šta hoće mi upiti nekog? Uopšte da razumeš moj mozak. Ne mogu, slažem se. Pa ne možeš, zato što su mnogo teške stvari u pitanju i nešto što... Ali zato mogu mnogo realnije vidjeti neke stvari. Pa ovdje ćeš vidjeti realnije. Pa veruj mi da ja uopšte, ja sam imala i to sam i pričala i kad sam došla i taj stav. Ja imam svoj stav sve vreme, samo ja izmičem ponašanje. A što si toliko bezobrazna prema drugim? Prema ostalim. Sa svima kao, ne možeš ti tako sa mnom pričati, ja imam toliko godina, ja to ovo, ja... To je bilo, bre, na početku, samo sam... Budi dobra sa svima. Sa svima sam dobra. Kao si ti gledao reality? Ma joj, vjeruj mi. Pa si ti gledao skoro? Ma šalju mi ljudi, sve živo. Ma ti ništa nisi gledao. Ma jesam, Ana. Ma jesam. Ako si gledao, ja sam svima u kući. Doće ti sad ova dvojica što će ti doći. I fino će pričat ko si prema tebi, ono, aha. Ja ti govorim realno, kako jesu. Neka i trebaš, ali Bilale, ja se ovdje družim sa Zoricom, spavam sa Milicom, sa Sorajom sam dobro i sa Necom. Sve drugo sam sa... Dobro, okej, ali prema ovim što nisi dobra. Sa svima sam super. A da ti neko ništa nije uradio. Ne, sa svima sam super. Nemoj samo imat na drkanstav. I to je to. Nemam, Bilale. Jer tebi to prvo ne odgovara, tebi to ne treba. Punem ti se, ja samo tako delujem. Tebi to ne treba. Ali ja sam polupan. Evo, hajde, šta treba da uradimo da ti budeš bolja? Pa ne mogu. Možeš biti bolja, Dante, jeboj si, normalno. Šta ne možeš? Halo, jes prije njega imala nekog? Jes prije njega imala nekog? Jes prije tog nekog imala nekog? Jes prije imala nekog? Nisam, troje sam. Evo, imala troje, imat ćeš četvrtog i idemo dalje. Ali nije meni to, ja neću... Evo, nije ćeš, bit će sama. Bilala, ja neću nikoga da imam, brate, ja hoću samo ovo da izguram. Kako ne kapiraš ti? Bit će ti bolje sama. Pa jesam sama. Koji on, bre, mene ne zanima životno, bre, čoveč. Ti stvarno misliš da od mene zanima? Okej, ali šta je onda problem? Što si loša? Šta te muči? Zbog ovog psihičkog maltretiranja. A kako psihičkog? Nemoj zajebavat, ba. Jaka si, dobra si, sva šta si prošla. Brate, jaka sam, ali vidjet ćeš sad unutra. Nije isto napolju ko unutra, bre. Kako ti nije jasno, bre? Znam da nije isto. Nek ti Zorica kaže. Ali znaš da se sama na polju vidi mnogo bolje nego unutra. Ali kad si unutra drugačije, slažem se s tobom. Zato ti pričam ove stvari. Ja ti kažem, veruj mi da nije isto. Ja tebi kažem, zbog nekih stvari što radiš, nekako kako radiš, to može izgledati i drugačije nego ono sve što si prije pričao. Razumiješ? Ma ja jesam ušla što se tiče Alex na početku. Meni je to toliko bilo za ne. Ja sam sama. Ja ovdje ni sa kim ne vodim. Evo ja sad, evo iskreno. Evo iskreno, ja sad ne znam. Ne znam, evo fino pričam s tobom. Ne mora značiti da sam ja u pravu. Ja nemam još mišljenja. Ni ne možeš da ga imaš. Ne znam, jesi li ti onakva kakva si ulazila, jeste li vi ovo namjestili, jeste li vi ovo, jeste li vi ono, baš zbog tog što ste govorim, baš zbog tog što te pitan, kad te pitao, kako je odglumio to? Ja s toga, evo kunem ti se, znači... Ja gledam, to ne mogu da vjerujem. Bilale, da ti kažem, ulazak moj u Zadrugu 6 je kao ulazak svemirskog broda ovdje. A kad ste zadnji put bili bliski, kako ste bili? Jer ja sam gledao par klipova, češiš ga pa ležite jedno pored drugog. To je bilo samo to veče jedno u izolaciji pola sata. Ne samo u izolaciji, bilo je tamo i na onom velikom bračnom krevetu. To je on hteo da legne pored mene. Ali ono on ništa htjet. Razumem šta hoćeš da mi kažeš, ali ti kad budeš ovde bio i gledao stvari, kad budeš shvatio, a nisi glup, ćeš vidjeti moj stav i budeš pričao sam.
Ja niti sam nadrkana, niti sam neko ko je nadmen, niti sam, ono, totalno sam, samo sam polupana od 100 stvari, a tek od njega. Pa evo, kako ćeš se izvaditi isto? Kako ćeš biti bolja psihički? Možeš li početi raditi sad na sebi? Ili, zar nije to prioritet? Ili će svaki dan plakat, tugovat, biti nikakva? Nije to u redu. Zbog tebi. Jebo sve ostalo. Jebo mene, jebo pecu, necu, ovog onog. A ne možeš biti bolja dok strah, tako razmišljaš. Ma ne pusti. Imam strah. A možeš ti to da razumeš? Ja razumijem sve. Ima. Ali ja tebi kažem, nemaš potrebe imati strah. Prvo što, prije svega, sve što si prošla. Kakav strah? Ko si ti? Ajde, to. Sad ti meni malo prije kaži, ja imam 46 godina. Ne, u smislu da ne me neko... Ne mislim, nisam ti ja rekla zbog godina da ja sam više, veća od tebe. Ma, nego da nisam balavica, klinka neka koja... Ja ovdje u ali, ali ispadaš kao balavica i klinka kad meni kažeš imam strah. Ja se nekad... Ja se nekad... Znaš, ono, strah mi ovog onog... Krivo mi zbog onog, ali tad moraš najjača biti. Sad u momentu ti moraš najjača biti. To znači kako da moram plakanje. Da mu se konfrontiram 100%. Razumeš šta ti pričam? Ja sam ujak. Razumeš šta ti sad pričam? Evo da sam misle sam ja tvoja majka. Aj stavi se ili ja mogu da te rodim. Dobro. Sad uzmi i stavi situaciju. Ja njemu ako se konfrontiram 100%, ovdje će da bude lom. Ma neće. Ne, šta, on tebi može raditi što hoće, ti ne možeš. Ali ja nisam taj tip. Šta ću ja da ovdje lomim, da ne znam šta radi? Ma šta i on lomi i proletio kroz ono staklo? Šta radi i on? Ništa ni on specijalno ne radi. Da, ali ja... A šta je on to do sad nekom uradio ili šta je on nešto uradio? To sve tako izgleda, zato što svi šute. I to je to. Dobro. To uopšte nije tako kao nešto, znaš. Opusti to, opusti se, radi na sebi, ima ovdje svašta nešto, šetaj. Priča, evo s njom, ona te voli, šta ja znam. Da, ona me voli. Joj, kako liči na Uršu. Kako je lepa. Tu mi svi govore. Kažu meni, ušla Urša Vol 2. To mi svi govore. Šta da ti kažem, ne znam, znam sama o čemu pričam. I ti to znaš, ali neš da prihvatiš zato što ste i loša. Zato što si ti u takvoj samo situaciji, ne mogu da ti... zato što je ovdje drugačije. Šta je to izgovori? Kako? Pusti to. Ideš dalje. Ali ja ne želim, da li je realno da ti misliš da bi se ja s čovjekom pomirila? Ja ne mogu poslije 10 minuta razgovora, ne možeš jer te ne znam. Skontaš, okay. Ja mogu imati mišljenje o tebi kako te gledam napolju. Normalno. Ali dok nekog ne upoznaš, za mene kažeš da bi ima Igori, ali kad me neko upozna, naravno, razumiješ. Naravno, predrasude ni ja ne volim. Naravno. Zbog tog nisam ništa. Slažem naš. Se, sve. E sad, poslije ovog... A sad ako napolju ispada da ja patim za njim, to je katastrofa. Ja uopšte ne patim za njim. Nisam ja tebi ništa rekao kako ne, je napolju. Ne, ja pričam tebi. Ali ja sad nisam ni sigur. Jeli, pa ti s njim, bil se pomirila s njim, jeste li namjestili, ili si stvarno žrtva ili naš, ovo ili ono? Bila le da ti objasnim, vidjet ćeš sam, ne moram ništa ti pričati. Tako je najbolje. Nemoj samo nadrkana prema ljudima biti. Znaš kako je ružno, on mlađi, ti njemu tako, pa... Znaš, kad je to bilo, bre? Ali ne možeš nikako biti, ali što je bilo tu nikako? Ali što je bilo ikako? Ne sećam se. Jesi budala. Ali skroz sam prolupan. Ne znam šta da ti kažem. Razumiješ me. Sve me razumiješ. Znam da me razumiješ. Ne razumem. Ja kažem ono, kao hajde, normala. Biću dobar prema tebi. Znaš ono? Da. I brate, ti uđeš i opa, uradiš nešto onako. I onda ja šta da, kako mišljenje da imam, šta da, a opet neću ništa da kažem jer ne znam te. Ne, to je bio samo zaštitnički stav, zbog scene jedne koju je uradio. Veri, jer ja znam način na koji... Okej, kod tebe je štiti? Niko. Pa evo čemu pričavaš? Zorica. Bi li te ona zaštitila? Bi kurac. Sad bi bila s njim, bila bi sa mnom, bila bi s onim, govorim sad za Aleksa.
Ne bi me zaštitila. Pa ti došla nju i ti nju kao htjela zaštititi. Pa zaštitila taj moment, ali nemam ja kontakt s njom više. Ćao, čao i to je to. Ako si gledao. Ja ne doverim, što je s ovim ljudima, svi mrtvi si nikakvi. Niko, niko, niko. Pa Bože, drago. Bar je mi ljepši sad, znaš kako je prije bilo. Kako se ti snalaziš? Jel te Janjuš pazi? Dobri se. Kako ti nije hladno? Brate, bio sam vamo, tamo, vamo. Oj, i sad ga sve razumijem. Kunijem ti se. Kad on kad ne mogu, oj, što sam došao, oću, sve ga razumijem. Moj druže, a? Brate, ja nisam trebao doći.